Może. Mogu da se ubace neki kadrovi gde se mi ne vidimo, se ne čuva. Film. Komentarišemo pravljenje filma o kralju. Ne znam da bi ga gledala dalje. Bih da se nešto desi, ali ništa se ne desi. Nije to ništa pretjerano originalno, ali zanimljivo je povremeno videti takav eksperiment. Ja iskreno mislim, sad na samom svega ovo što smo pričali, da je ovaj film zanimljiv samo nama. A ne treba ništa da gleda, treba samo nastavit neprestano ići u ovaj materijal. Meni se čini da je ovo toliko glupo, da je sjajno. Evo kraljevo, kraljevo, jevo te kraljevo, brate, okej, kraljevo, brate, kraljevo, Jeste to što, o čemu se radi ovde, brate. Nema jebenog događaja. Jel bi mogu gledat film dalje? Bez obzira što se ne događa ništa. Kameru. Nisam znao kako da završim ovaj trailer. Te stoga ovo je najbolje da stoji na kraju trailera.